Hotel je rađen u skladu s prirodom, korišteni su prirodni materijali, kamen, drvo i čelik, kao i da kažem sam njegov izgled je prilagođen da bude u skladu sa prirodom. I sam vidite to naše malo jezero koje je ušlo u celu tu, da kažem, sliku hotela, jeste da baš potenciramo tim prirodnim vrednostima i vraćanju prirodi. Bazen je, ili naše malo jezero, kako ga mi zovemo, je prirodno prečišćavanje vode, gde se... Potpuno drugačiji način, znači gde se on sastoji iz dva bazena, u gornjem se prečišćava voda, u donjem delu se koristi za kupanje. To je neko odelenje turističkih tehničara koje je otvoreno pri srednjoj školi u Boljevcu. Smo mi potencirali srazmerno da bi imali nakon završetka škole određeni kadar koji bi možda ostao da radi ovde u hotelu. Dogovorili smo, znači, kompletno to dualno obrazovanje, da će 17 učenika ovde imati stručnu praksu, kako se to ranije zvalo, a sad je to dualno obrazovanje. Ja se radujem iskreno tome, jer hotel je zaposlio preko 50 radnika, od toga 46 iz Boljevačke opštine. Ostalo je iz Soko Banje, imamo nešto iz centralne Srbije. Tako da, i ja se stvarno iskreno nadam da će to opet zaživeti i da će, da kažem, biti više upisnika u narednim godinama u srednjoj školi u tom odelenju, jer će oni opet posle završetka te škole imati gde da nastave i školovanje, a i gde da počnu da rade. Poljoprivrednik i zemljoradnik tu faktički zadrugu smo mi podstakli da bi iskoristili potencijal ovoga kraja i da bi udružili sve poljoprivrednike, da se udruže i da plasiraju ono što imaju na tržište i da bi hotel pomogao sve njih. Mi uzimamo dosta toga iz ovoga kraja, od krivovirskog sira do pastrmke i voće i povrće kroz zadrugu, ali bi to treba dovesti na jedan mnogo viši nivo. Treba ulagati prvenstveno u kadar. Sam neki naš cilj jeste ta neka personalizowana usluga koju mi želimo da podignemo na jedan viši nivo, da se naši gosti osjećaju kao kod nekih dobrih prijatelja kad dođu u goste. I mi radimo na tome, na toj nekoj personalizaciji, i to naši gosti prepoznaju. Tako da i jeste cilj ulagati konstantno kroz edukacije samih zaposlenih i veštinu komunikacija, kako bi to podigne na jedan nivo gde ta usluga treba da bude, po meni, prvoklasna. I zato idemo ka tome da proširimo ovaj objekat, da se nadam da ćemo u narednoj godini dobiti otprilike neki 35 smeštenih jedinica u toj drugoj fazi hotela Ramonda. Dobra saobraćajna povezanost
ovog dela istočne Srbije, gde smo na samo 2 sata od Beograda i na 1 sat i 10 minuta od Niša, govori o tome koliko je izgradnjom hotela ovaj deo Srbije, da kažem istočne Srbije, počeo da bude interesantniji gostima iz Beograda, iz Novog Sada, iz Niša, iz Kragujevca, iz Čačka. Tako da je samo interesovanje neverovatno bilo u toku letnjih meseci, a traje i dalje. Mi imamo preko 60, konstantno 60 osoba na listi čekanja za sobe u hotelu, te smo na osnovu toga prepoznali i hteli da povećamo kapacitet ovog objekta da bi ostali mogli da dođu i da uživaju i u čarima Rtnja i istočne Srbije. Saradnja sa lokalnom samoupravom je odlična. I ono što je potrebno ovde naselju i okruženju, to je još bolja saobraćajna infrastruktura. Pored toga, nadamo se i tom nekom projektu same gondole koja je predviđena za, ja mislim, 2021. godinu i, da kažem, nekoj tesnoj saradnji sa lokalnom samoupravom se radi na to.